Momka pored mene znate i debitovao je u prvom kolu, potpisao je ugovor, postigao je gol i sam je pitao o čemu ćemo da pričamo. Ja kažem, pa o kolačima. E sad, reci mi, pošto sam rekla pričamo o kolačima, mora da sigurno si proslavio, je li tako? Je li su bili neki kolači ili išao si za Ćićeva? Ću se znam odmah posle utakmice. Išao sam, pa bili su. Pa, ne znam, to morate moju majku da pitate. Koji su tvoji omiljeni? Pa, čokoladni neki. Znaš, naravno da intervju nije o kolačima, ali moram malo da te opustim. Ti si jedan sjajan momak o kojim sam već pričala nekoliko puta tokom priprema, ali rekla bih da slobodno živiš svoj san ovih poslednjih unazad 5 dana, je li tako? Ajde da krenemo sada prvo toga da na mesto bonusa šef Ilija Stolica ti govori ti startuješ, kako si se osjećao i u kom trenutku ti to saopštio? Pa imao sam neku pozitivnu tremu, nisam imao neki strah, ali iščekivao sam debi već godinu dana i radio sam na tome i ostvario mi se san. I kad sam izašao na teren, prestala je ta pozitivna tema jer imamo jedan cilj da pobedimo. Ono što je nekako vidno na terenu, jeste bez obzira što je to seniorski fudbal, a ti si tu najmlađi, da apsolutno nemaš strah, ulaziš u dubinu, igraš, iako su to igrači koji su možda po konstituciji jači od tebe. Da, pa dosta su mi pomogli stari igrači da dobijem na samopouzdanju i bodre me i stalno mi daju do znanja da ja to radim, da imam to i imam samopouzdanja, smem da krenem, zahvaljujući njima. I zahvaljujući tom samopouzdanju, dobrim savjetima, iz nekoliko šanci, fenomenalan gol prvenac. Malo si pustio i suzu, ali tako? Emotivno. Da, tako je. Pa nisam mogao da se iskontrolišem u tom trenutku, ali ne znam šta da kažem. Predivan osjećaj. Predivan osjećaj, a emocija je fudbal, stoga apsolutno ti niko ništa ne zamera. A još je lepša poruka koju si poslao tim putem, budući da si gol posvetio svom deki, je li tako? Da, tako je. Pa moj deka je preminuo prošle godine, 28. septembra. On je volao taj fudbal, zbog njega sam i donekle i počeo da treniram. I gol je posvećen njemu, kao što smo rekao već. Evo, pričali smo na pripremama, sada zanima da još jednom kažemo o gledalcima. Mihajlo Petković danas i godinu dana ranije kada se pridružio prvom timu Partizana, reci ti meni ovako, ti kad vidiš, kad bi opisao sebe, u čemu je razlika? Pa pre svega u samopouzdanju najviše, a i nadograđivao sam sebe kroz tih godinu dana da bi dostigao ovo i sad naravno još više treba da radim da bi zadržao to što imam. Nekoliko dana kasnije potpisuješ ugovor 4-godišnji do 2026, je li tako? Tako je. Pa, kažu da je sve to zbog dobrih partija i zbog priprema dobrih. Tako da sad još više treba da radim da bi opravdao sebe i ljudi iz kluba. Upravo to što si rekao, danas je pominjao i šef Ilija Stolica na konstataciju novinara da naša nacija nekako brzo zna da napravi heroje i da ih podigne, a onda posle nekoliko kikseva da se to nekako omalovaži, a s druge strane da mora postepeno da se radi s mladim igračima, da znaju da bljesnu, da to mora da bude kontinuitet, da zna i da se padne. Prosto nije lako držati dobru igru ni za seniore, kamoli za bonus igrače. Da li si prosto svesan tog trnovitog puta koji je pred tobom? Da, svestan sam. Pa tako to ide sad. Sad je na nama da izdržimo to, da se saberemo u glavi kada do toga dođe. Daj Bože da ne dođe, ali mladi smo igrači pa vidjet ćemo. Znaš kako kažu u biznisu, nemoguće ići samo da ide krivulja gore, nekad mora da se ode dole da bi se otišlo još više, ali najvažnije na tom putu raditi još jače. Mislim da vam je negde i Duci Vlahović svima negde primer kako se uzradi upornost i neku pametnu strategiju koju je on prvenstveno sam sebi zadao, dolazi do najviših ciljeva. Da, pa svi se ugledamo na neke svoje uzore igrače, ali kao što ste rekli, Duca Vlahović je svojim radom došao tu gde jeste, tako i mi sad da radimo, pa vidjet ćemo gde ćemo biti. Nadamo se svi tom najvećim klubovima u Evropi. Gde bi ti volao da igraš? Pa Španija, Barcelona, negde. Ja ti držim palčeve, ali pre toga Čičko iz Ćićevca ide u drugom kolu, ide u Niš. Tako je. Tako je. Jel obećavaš da će biti čvrsta i dobra igra? Pa daćemo sve od sebe, to mogu da obećam. Hvala ti, jedan pametan razgovor. Našalila sam se za kolače, ali ti znaš, ja moram malo da vas opustim i otvorim. Ali ako postigneš sledeći gol, a sigurno sam možda čak i sutra, možda doneseš te čokoladne kolače za ekipu. Jesi častio ekipu ili? Nisam, tek treba da častim. S kim si u sobi? Sa Vujčićem.
samo ja i Vučić. A znaš da on voli kiflice? Znam. Znači, mama da napravi. Napravi će. Dogovor. Ćao, hvala.